Poštovani gledalci, dobar dan, dobro večer, dobro jutro, zavisi u kom nas delu sveta gledate. Kao što znate, idemo na satelite, gledano se i televizije po unutrašnjosti i u okolnim državama. Moj gost je Jelena Hecl-Vesković, dobar dan. Dobar dan. Glumica, u stvari lepa žena. Šta ti je važnije kad bi ti rekao? Glumica, lepa žena, voditelj ili... Glumica. Majka, glumica, jel? Glumica, majka je van konkurencije. Ali glumica, baš dugo nisam imala odgovor na to pitanje šta mi je važnije, šta mi je draže. Sad znam da mi je draže pozorište. Vada kad sam se zasitila sam se. Pa ne, ne bi se ja odrekla ni jednog i drugog, da se razumemo. Ali u pozorištu je bajka, na televiziji nije. Kako bajka? Bajka, lepo, bajka i to može da me razume samo kolega glumac. Bajka koju stvaramo svaki put iznova, igram. Ti govoriš od predstavi, ali ja kad kažeš pozorište, ja mislim... A to vam pozorište? Ja mislim na vaš život, u odnose. A ne, baj. Dobro, i naši odnosi su divni. Isto, potpuno drugačiji. Glumci su, mi smo sad na ti, jel da? Da, da. Glumci su deca. I ja to sam rekla nekoliko puta. Čekaj, piške kake, smeju se i svađaju. Piške kake, smeju se i svađaju. Jedu. Nema veze ko šta ima, da li si pocepan, da li si prljav. To se ne gleda. Mislim, nije da ne, nismo mi sad svinje, ali ne važe pravila koje važe u drugim poslovima među drugim ljudima. Ja tvrdim da žene koje rade 30 godina u istoj kancelariji... Dobro. Dolaze ujutro na posao, čast izuzetim naravno, dolaze ujutro na posao, ova se sinoć potukla sa mužem, ova je razvedena, žive razvedena već 3 meseca, jedno drugo ne govore. Čekaj, ima neka tu normalna da je imala neki odnos sa mužem uveče. Ne, ne, pričamo o patologiji. A mi dođemo i pre nego što se ohladi prvi čaj, prva kafa, prvo se istrese, onako detinje, iskreno i nevino, sve što ima da se kaže. Dobro. Prosto nema tajne među nama. E, ja tu vrstu odnosa mnogo volim. Da li mogu nešto jednostavno da te pitam? Da li ti možeš da veruješ nekome ko je glumac da to iskreno priča? Da, to me stalno pitaju i ja se mnogo nervira kad me to pitaju. A ja odgovorno tvrdim da su glumci najiskrenije biće. Zato što, ako, dobri bar glumci, zato što puno sam razmišljala zašto je to tako. Ti ne možeš da budeš neko drugi na sceni ako ne znaš dobro ko si ti. Znači, možeš jako da budeš iskren sam prema sebi, a onda nekako kad možeš po sebi da priznaš neke stvari, lako možeš i drugima. Pa onda, iz tog čvrstog polazišta, znajući ko si, šta si, šta možeš, šta ne možeš, šta znaš, šta ne znaš, možeš da odeš u neku drugu dimenziju i da budeš neko drugi. A ja imam utjecaj da mnogi glumci upravo nisu ono što mi mislimo da jesu u privatnom životu, nego da žive tuđe živote, čak i kad privatno nastupaju na televiziji. Pa ne znam, ne mislim, stvarno ne mislim. Ne mislim, da? Mislim, sigurno ima takvih primjera, ali... Ne hvataš im citate, tuđe misli kao njihove iznose? Dobro, to ne rade, samo glumci, masovno ljudi iznose tuđe misli. Ali nema sad ni neki prevelik problem sa tim. Pa neko pametan rekao nešto pametno, pa što ga ne bismo citirali. Da, ali trebaš da kažeš završen citat? A, to da. Onda smo se složili. Apsolutno, da, ja ili stavim ovo ili kažem, ako se sećam ko je rekao, onda kažem i ko je rekao. Čekaj, pošto si ti i voditelj. Da. Šta si ti sa školovan glumac, školovan voditelj? E ovako, moja priča je malo čudna. Ja sam, to je sve pošlo iz onoga ne da mi đavo mira. Ja sam dakle kao mala išla u školu glume. Dobro, šta to znači? To znači kod Bate Miladinovića u školu glume, u studiju glume išla, ali sećam se da kad su pitali Bate i Živko, ko će sutra da studira glumu, ja sam bila u fazonu, no. Ja ću budem džubretar. Pa ne, nisam sebe vidjela. Vole da se kače na automobile. Moji sinovi su htjeli da budu džubretari. Stvarno. Ča? Ja sam htjela da budem, kao sasvim imala, bilo kasirka. Ili bilo šta vezano sa dugmićima, pošto dan danas kad moram nešto na digitronu, jer ne mogu da ja objasnim količinu sreće koja mene obaspe. Ili kad uđem u režiju, pa oni dugmići, pa onako zaobljeni, ulubljeni, pa kao kad ga pritisneš, kakav divan osjećaj. To sam htjela da budem, ali kasirka me prošla. E onda nisam htjela da budem ništa. Ali mi je bilo lepo na glumi. Međutim, ja sam probala na prijemnom u Beogradu posle 3. godine. Strašno sam pala, nisam ušla ni u uži izbor. Ne, posle 3. godine... Gimnazije. Da. I ja sam se toliko uplašila i razočarala da nisam smela ni da probam posle 4. godine. Ali možeš da mi vratiš u to vreme, zašto si loše prošla? Šta su tražili u tebe tamo? Ma ja mislim da sam ja nešto glumatala, da sam se nešto folirala, da sam nešto... Bila sam preplašena. Nisam imala dovoljno samopouzdanja i onda sam glumatala neko ludilo.
Koliko se sećam, znam da sam došla u nekoj dugačkoj crvenoj haljini, ja mislim da su oni ljudi kad sam videla rekli vidi u budalu i crvenoj balskoj haljini došla na prijemni za glumu, pa stvarno. A ja sam sve, nikad nisam slušala sebe u tom periodu, nego sve šta mi drugi kaže, ja ću to da uradim. Tako su me naložili da se obučem kao kreten. Jel te neko pripremao za taj prijem? Drugarica. Drugarica i drugarice. Koja kasirka, evo? Pošto je ove... Nije, i ona je nešto pokušavala glumi, ali nije na kraju uspela. E, onda ja upišem pravo. A zašto pravo? Zato što nisam znala gde ću i šta ću osim glume. I već je toliko usitnilo. Tako sam i gimnaziju zakasnila predomišljajući za šta ću, htjela sam jezičku gimnaziju, prošao prijemni, pa sam morala da upišem obično. E, isto tako nisam znala šta ću i sad šta ću srpski, znam odlično. A odlično sam prepisivala. Ja sam prepisala ceo prijemni iz istorije, pošto sam imala neviđenu rupu u obrazovanju, zato što smo menjali u 4 godine 8 profesora. Kako su uspela prepišiš? Kraljevski. Uvijek, znaš što sam se izlačila? Uvijek sam bila H, a mi sa H smo pred kraj dnevnika, uvijek je učiteljica umorna, žuri, sad će da zvoni, a u ovom slučaju već je bila noć. I dok dođeš do tebe, ti se naradiš. Pa oni se umorili, oni crni ljudi što dežuraju i ja se sećam, ja sam bila beskrupulozna i besprizorna i cimala sam sve one ljude. Sećam se oni njih šokiranih pogled vidio, prepisuje na prijemno za fakultet, stvarno, što je mnogo, mnogo. Ali ja nisam imala drugog izbora, sad da ne upišem baš ništa, ubiće me roditelji. Jedno sam upisala pravo, strašno sam se osjećala tih mjesec dana koliko je trajalo moj fakultet, pošto su krenuli studentski protesti. Zalutala. Prosto zalutala. A jesi bar zalutala na proteste ili? A ne. Na protestima sam bila dušom i srcem. Ozbiljno? Da, tu sam bila. Ajde, doći ćemo do tog dela da se mi vratimo u tvoje detinjstvo, pošto očigledno neko ko ovako priča. Da mora da je bio mnogo nestrašan u detinjstvu. Jesam, ja sam bila barabetina prilično. Dobra, jesi ti znala odmah odakle tvoje prezime, ko su tvoje i šta su, znaš, jako čudno prezime. Jesam, ali meni su bila suđena čudna prezime. Moja majka je Aralica. Dobro. Otac mi je Helc. Baka s kojom sam živjela je Miljuš. Druga baka je Devojačko Rackov. Ja nisam imala ić, imala sam te Batinić. Eto, njih sam imala, ali slaba... Pa dobro, sad imaš muža, Vesković. Pa da, sad sam konačno dospela da iće. Da, pričali su meni tu priču. Moj čukundeda je bio austrougarski vojnik. Dobro. I u vreme aneksije BiH se zaljubi... Strašno. Sudbinski u moju čukumbabu iz Zenice. I ostane. Međutim, čukumbaba je bila opasna. Ona je naravno htjela decu da pokrsti u pravoslav ili kakav crni katolicizam, ne dolazi u obzir. I priča, i sad šta je sad tu istina, naravno da to generacije nadgrade, kažu da on pokači one svoje katoličke slike na zid i ode ujutru, ode da radi na njivi sa životinjima, baba sve to fino poskita i okači pravoslavne. On se vrati popodne, pokače na zid, baba opet, to su, kaže, godinama tako radili i on je na kraju digao ruki. Da ovo nisu izmešali da bude malo jednih, malo... Ne, nije bilo kod moje babe sredine, to je čukum babe. E, pa je li ga odvela posle u... Jel nije prešao? Ne, oni su bili u Zenici, moj deda se rodio u Zenici. Dobro. Mislim, šetali su se tu po tom kraju, ali nisu odlazili više nikad. On je iz Beča, negde, tako kažu. Ja stalno planiram da odem što u Bosnu, što u Beč, da vidim ja sad gde su ti papiri. Gde su ti Heclovi, gde žive? Da vidim gde su. Međutim, nisam nikad otišla, nikad nemam vremena za to, ali hoću jednom. I onda je deda došao posle Sremskog fronta za Beograd, tamo je bio nešto ranjen, onda je upoznao moju babu i onda su posle ostali u Beogradu, Helcovi. Dobro, jel te veže nešto za Bosnu još za taj kraj tamo? Pa veže me istorija, veže me taj osjećaj porekla, ali nisam puno odlazila tamo, nažalost. To mi baš me grize savjest zbog toga. Ko i za Liku, mamini su isto iz Like, nekako me ceo taj deo, taj potez vuče. Ali tako život krene, jedan posao, drugi posao, dete, škola, ovo, ono, ajde kad dođe odmor, ajde idemo negde da se kupamo i sunčamo i prođu godine i nikako da odeš tamo gde bi trebalo da se nacrtaš. Kako su te zvali u školi? Helc, Šulc, Ozbiljno? Helga. Da, užasno su me kompleksirali, ja sam to nikad patila. Ne, pa to je vreme Titovih pionira. Znaš da se ja sećam? Da meni nisu dali, hodnik od škole je bio crno-beo. Ma što se smeš, to su moje traume iz detinjstva. Ozbiljno. Kunem ti se životom. Oni meni nisu, pošto sam Nemica i Nemčuga, nisu mi dali da idem belim kockicam, nego samo crnim. Ko to, ovi deca, ali? Sva druga deca, jer su oni, jel, Srbije, ja sam Nemica. Nemačku nisam videla u životu, kad nemam veze s njom, sve meto što mi je čukunde da iz Austrije. Ali jako sam me kompleksirala, ja sam jako patila. Dobro, deca pate šta god im kažeš pate, ako nije afirmativno. A kako se branila, nije valjda da si se tukla, majko? Pa, umela sam da se pobijem.
Ali nisam, kako sam se branila? Izvinjam se, to si čuo, nukautirala si neku koleginicu, jel to što ti je ruka? Nisam, ovo sam htjela da dušu u šali, da mlatne muža i Bog me kazni. Stvarno? Majke mi. Ali u šali, nije, nije da nismo... Dobro, Crnogorac ima tvrdu, a zamisli pa, da je Bosanac. Zamisli. Polomila mi ruka. Onda ne bi po glavi. Pa i ovo sam polomila. Baš slomljena ruka. Slomljen prst na dva mesta. Strašno, ovo nije. Pa dobro, šta ćeš da radiš? Ti imaš jednu ulogu, ajde, mi skačemo malo, pošto ovo ipak nije čisto, nije onako klasičan intervju. Imaš ulogu u kojoj sviraš violoncelo. Svirala sam pre neki dan, obrnula sam ženski orkestar, obrnula sam ruke, pa sad sam violončelo. Znači ti si? Da ovako sam svirala violončelo, kao luda. Nisam mogla da ne radim ništa na sceni. Pokušala sam da poslušam tvoj savjet, ali da bude povreda na radu i da samo sedim, ne može. Ne ide. Scenično. Dobro, ajde se vratim opet u ovdje tiza. Ti si odrasla gde, u kom kraju? Slavija. Pa to je onako kao kad bi ubao baš ovako. Da, kad pogledaš kartu Beograda, vidiš da sve ovako idu, sve ulice idu prema Slaviji, a ne prema Terazijama. Jeste. Ja Slaviju obožavam. Mi smo imali sreće, moj deda, mamin otac, koji je poginuo, nažalost, kad je mama imala mjesec i po dana, on je bio major jana. I onda je moja baka, kao udovica majora, dobila stan na Slaviji. Lep i veliki. I to je stvarno, to pitam je to bila zgrada sa svojim dvorištem u tri nivoa, sa nekim kaskadama, graniči se sa italijanskom ambasadom, sa klackalicama, voćkama, nekim, stali su ono, nisu keramičke, ali kamene i ofarbane figure patuljaka i snežan, nezamisliv, ne pominjem. A ne znaš ko je tu živio pre toga, vjerojatno neki bogataši predratni? Ne, to je nova, to je posleratna zgrada, tad je bila nova, sad je posleratna. I tu sam živjela do fakulteta. Kad sam ja upisala fakultet, mama je prodala stan. Dobro, to detinjstvo interesuje me, klinačko, Pa ja sam odrasla s tim... U kraju ili... Ne, vas, u porodici. Ja imam brata rođenog, 2 godine mlađeg, i imam polubrata 26 godina mlađeg. Ali ja i moj brat smo odrastali zajedno. I šta to znači rasti sa bratom, a biti ovako... Malo viši od njega. Si bila stalno viši od njega? Pa, bila sam do jednog trenutka i više i jača. I tako sam se... Ajme, David, pošto ja imam tu priču života, kad dođu gosti, sestra me obori i stane nogom na mene da pokaže ko je... Ne, ja sam znala slabu tačku, uopšte nije bilo potrebe, dobro. Ali ne, zaklala sam se da neću nikada... A, dobro, dobro. Ali znala sam slabu tačku, nepogrešivo sam je koristila kad god mi treba, tako da sam bila dominantna do jednog trenutka. Pa, meni je uvek bilo zanimljivije sa njim i njegovim društvom. Nekako, zato što i oni su se igrali, igrali smo se policajaca i lopova, igrali smo se istraživača. Ni oni nikad nisu igrali sad nešto fudbal ili automobilčić, mi nismo imali igračke. Mislim, imali smo neke igračke kod kuće, ali ja, na primjer, ja samo zezam, moj mamu to zato što mi nisi kupila barbiku na vreme. Nisam imala barbiku. A sve devojčice su imale barbike i mene to nerviralo. A mogu da mislim da su te drugovi tebe su smatrali barbikom? Može, ali nisu, mene su smatrali drugom. Ozbiljno? Da, ja sam onda htjela, oni kao, kako će ti da se igraš sa nama rata? Kažem, lepo, treba vam bolničarka. Kakav je to rad bez bolničarke? Onda kažu, kako ćeš da se igraš s nama policajaca i lopova? Treba vam neko da prenese nešto, da ne bude sumnjiv. Uvek sam ja sebi smišljala ulogu, tako da mogu da se uglobim. I super sam se uklapala. Znači, bila si i glumica i tada? Da. Dobro, pošto je malo prostora na zemlji u tom delu, dosta je po krovovima, koristili ste krovovima. Jesu. Dobro. Kako izgleda stvarno grad? Mogu zovem isprve koliko su vas jurili, prvo predsjednik kućnog savjeta postali. Jesu, kad krademo jabuk i slično. Ma to je bilo vreme, ja ne znam kako moja majka ostala normalna, ali mi odemo ujutru iz kuće i ne vratimo se do sumraka, niti jedemo, niti pijemo. I, na primjer, igramo se policajci i lopovi, sakrijemo se, mi smo sad preskočimo u ogradu i uđemo na gradilište hrama Svetog Save. To krovi manje, više, prvi, drugi sprat, pogled je naravno fantastičan jer sa Slavije nizbrdo ka vodi. Mislim, kad bi to moglo da stanu reči, lako bih ja. Ali ta sakrivenja, na primjer, po hramu, sve to, pitam, tamo nema ograda, nema ničega. Ja ne znam, ako moje dete bude radilo 10% onoga što ja radim, ja ću da odlepim. Pa se provlačimo, pa se zavlačimo na mesta gde ne smije da budu deca, ne smije da bude niko, kamoli deca. Jurili su nas, ali nikad nas nisu uhvatili. Pa u Beograđanku uđemo, igramo se isto policajaca lopo, po Beograđanki. Aj, nađi majčin sine nekoga u onih 5-6 pratova donjih robne kuće. Nema šanse. Ali mi po garderobama, ispod onih čiviluka, ne znam da nas nije bilo. Kad si ti osjetila ono da postojaš, nisi više za igru policajaca, nego da te gledaju dečaci? Kad su mi porasle grudi u 8. razredu. I to mi je toliko strašno palo da sam dobila grbu.
Momentalno, meni se nekako desilo... Počeš da ideš ovako. Ja sam otišla na zimski raspust kod dečka i vratila se na drugo pogledište, puf! I odjednom više me niko ne gleda grudi, svi se okreću, to, nikad to neće zaboraviti, taj početak. Svi kao gledaju te? Pa niko, više oči nemam, jel? I ja sam grbu dobila, meni to strašno smetalo. Kao, počeš da ideš ovako. Dugo mi je to smetalo i dugo nisam umela da nosim svoje grudi. Žensko telo i žensku lepotu. Mm-hmm. Baš dugo. Pa su se ovi nadobijali šamara zbog toga? Pa nisu, tad sam negde počela i da se stidim. Ona divljakuša mala, to je onaj period kad sam bila najtupavija, kad više nema onog muškog u meni, mm-hmm. nego nešto sam niti tamo, niti vamo, a stidim se, a nemam samopouzdanja, ne znam gde da se denem. Kao zarobljeno u svom telu. Sećam se toga da kao u telu žene, jedne sad, hajmo, ne biti lažno skromni, jedne zgodne, lepe žene, derište. Mm-hmm. Koja bi i dalje da bude ona dečka i da se i dalje vere po krovu. Dobro, da li si ikad pomislila, da, pošto to Slavija, tu je taj manjež, pa ta, taj lepi park ispred tog sjajnog pozorišta, si li ikad o tome mislila da ću ja jednog dana ući u to pozorište, recimo? Dugo ne, a kasnije da, i meni je bio san da igram u Jugoslovenskom dramskom, jer to je kao da, to je moj komšiluk, da, ali dobro. Mislim, neke druge stvari su mi isto, kao što sam sanjala se udam u crkvi Svetog Marka, pa sam se udala u Kraljevačkoj gradskoj crkvi, ali kako da ti ga, nisam sad, nisam neko ko roboje tim nekim svojim, mm-hmm. nešto sam takvo maštala, a dobila sam još bolje. Mm-hmm. Tako da sad sam, sad kad kažem nekom da sam član nacionalnog teatra, jedino kod nas je to zato što znamo kako stvari funkcionišu, to je, odmah se ljudi sažali. To bi bila negde treća, četvrta institucija po, kad bi onako rangirao Srpska akademija nauka, da. Pa Narodno pozorište, udruženje pisaca i yes, tako. Yes. I kako to osjećanje u čoveku? Meni je divno. I to mi je divno od kad sam počela da putujem, od kad sam počela da vrednujem stvari očima drugih. Mislim, dakle, očima kako ovih drugi izvan, gledaju? Izvan ove naše depresije u kojoj smo utonuli svi, manje više i pre ili kasnije. Mislim, od uvek sam bila sređena i meni je to zaposlenje. Mislim, čitava moja priča sa tom akademijom je stvarno... Stupo sam rekla, Bože, samo i sebi ne verujem koliko je čarobno. Ja sam ju pisala akademiju baš zato što nisam imala petlje više da probam na FDU. Otišla sam u Novi Sad i sve je bilo toliko tog trenutka meni strašno u Beogradu da sam htela da pobegnem iz njega. I baš mi je Novi Sad zvučao super i baš video Gnjenović koju sam već tog trenutka izrazito cenila, prima klasu. Ja se sećam kad su oni pročitali moje ime na onom spisku, sam ja skočila u neki žbun od sreće. Nisam znala šta ću sa sobom od tolike količine pozitivne energije. A onda opet, sad ja skačem sa teme na temu, kad mi je tadašnji upravnik Narodnog pozorišta, Ljubivoje Tadić, prišao i ovako čestite mi novu godinu i kaže želim vam jedan angažman u Narodnom pozorištu. Ja se čovjeku nisam ni zahvalila. Pritom, nikada sa čovjekom kafu nisam popila. Znamo se kao kolege iz predstave. I ništa više, ali on ima, eto, sudbina mi namestila srećnu okolnost da sam igrala s njim u istoj predstavi, da je nastao neki problem, da sam ja spasla predstavu, uskočila ulogu, odradila to super. Pa je shvatio ko si, šta si. Da, i tog trenutka je primao mlade glumce u pozorište i rešio da ja budem među njima. Dobro. A sad bi se ja malo opet vratio, pošto vidiš, ovo nam je lep na veki kafić, okruženi smo slikama, aha. uživamo, ti piješ čaj. Kažeš, taj pravni fakultet, da se vratim aha. na njega i na te godine, dakle, nekih previranja. Mlad čovek, a kako to iz onog, što ti kažeš, iz igre policajaca i lopova, jurnjava po krovovima, jednom ulazite jedan ozbiljan period u kome ti određuješ, dakle, tvoj odnos, stvarni odnos prema životu. To su te studentski protesti, demonstracije i učestvovanje u njima. Kako to izgleda? Pa, znaš kako, ja sam negde... Jesi ti htjela sudaš za čedu ili... Nisam, ali ja sam tad već radila paralelno kao novinar i išla, ja meni se dešavalo da na BK radim za informativnu redakciju i kao, ovaj, pošto sam ja klinka, student mene pošaljem na studentske demonstracije, pa sam imala sreću da vidim te stvari iznutra i naravno da sam upoznala čedu još tada. A onda odem, završim prilog, uradim sve za telefon što treba i vratim se kao student na proteste. Ne, ali to je nešto interesantno. BK u to vreme, mada su svi vezivali prijateljstvo porodice Karić i Milošević. Da. A BK je bila tada televizija koja je jedina onako na pravi način informisala ono što se događa na demonstraciji. Ja to mislim. Znači, ti si bila deo te ekipe. Kako je to izgledalo? Kada vas sretnu ovi stariji ljudi koji ne razumeju sve to, koji su još uvek ono, uronjeni duboko, ono, bivše i staro.
Pa, znaš šta, ja sam... Da su i roditelji, recimo, govorili. Jo, roditelji su bili očajni, jedino me baba podržavala. Mislim, moja, ja sam tada već živjela sa babom. Pošto nije bilo dobrog zdravlja. Moja mama je bila, ona je, sećam se, 9. mart, još kad je bio, pošto mi je jela sam slavi, da sećam se kako ona strastveno pratila te prenose i čuvala sam na kojoj strani. A tata je uvek pokušavao od mene da napravi jedno razumno čeljade koje neće mnogo da talasa. Ja sam mislila sve što moj tata nije hteo, a na kraju je presrećan i ponosan zbog toga. Ali on je uvek hteo jednu, umerenu devojčicu i ženu, koja je, mislim, kao i svaki tata, valjda, što se plašio se da ne upadnemo neki rizik. A ja sam, naprotiv, srljala iz ideala, u sve u što sam mogla da usrljam, ja sam usrljala. Bio je protiv toga, ali nije znao, prosto baba me krila. I onda ja dođem u pola noći, kad smo bili kordon protiv kordona, ledene noge, baba ustane, napuni kadu da se zgrejem, trljam iz stopala, sad će se smrznuta. Neću da kaže tati, naravno, nije luda i to je to. A sad mi kaži, danas tvoje razmišljanje o tome? Ponosna sam. Ponosna sam na čistotu naših ideala. Naravno da sam... Da sad sa ove pozicije vidim i kako su nas lagali, kako su nas zavaravali. Ti isti u koje ste bili. Ti isti uz koje smo bili. Ali, kako da ti kažem, ja stvarno nisam bila ni za koga konkretno. Ja sam bila tamo zato što sam mislila da se borim za najispravniju stvari. Mislila da to kako mi u tom trenutku živimo nije dobro i da ne treba tako da živimo. I pripadala sam tom osiromašenom sloju stanovništva. Ja se sećam... Trenutka kad je moja majka, više nemamo, mislim, razvedeni su moji roditelji, moja majka ide u C-market i kupuje kosti za pse. I onda ih u rerni sa graškom spremi i mi skidamo, mislim, okej, to je meso, ali to su kosti za pse. A gledam, u mojoj ulici je ubijeno 3 kriminalca. A gledam kako prolaze kriminalci, kako prolaze njihove devojke, šta se radi i prosto... Ja sam se borila protiv toga i bila sam uvek, bez obzira što sam bila barabetina i lajava, uvek sam bila super đak, sve što sam mogla da naučim, ja sam naučila i više toga i prosto videla sam nepravdu i bilo mi je najispravnije da kažem ne nepravdi. Još kad sam, sećam se 100 puta da sam rekla kako ljudi ne mogu da se odluče, kako ne vide sad ide ova kolona kojoj sam ja pripadala i ova druga kolona. I sad prosto gledaš fizionomije ljudi u ovoj koloni i fizionomiji u ovoj drugoj. I ja bih prosto, ako ni po čemu drugom odlučila po tome, želim da pripadam ovom nekom kulturnom svetu, vaspitanom, lepo obučenom, sa nekim lepim frizurama, a kamoli sve ostalo što je išlo. Da nije to malo fašistički, ovo što si rekao? Meni nije. Meni nije. Prosto mislim da o čoveku govori sve. Da govori i prvi utisak, i drugi, i treći. Ali prvi ne nestaje nakon trećeg. Odelo čini čovek ili ne? Ne, ne čini odelo čoveka, ali ako vidiš nekoga ko ide u trenerci navučenoj dovde i izlači šlajmaricu iz pete i pljuje na ulicu moga grada, ja neću s njim da se šetam u istoj koloni. Ili nosi neku imitaciju oružja i kao, Beograđani, i dere se nešto i pljuje mene i pljuje moj grad. A nije zbog toga tu? Ne, ja sam se, pogrešno te shvatio, ja sam mislio da govoriš o generacijskom jazu. Ne, tamo vam posla. Pa ne, pa u ovim kolonama u studente su bile divne bake i deke i pratili mahali, ne znam, donosili nam čajeve i bacali cveće na nas sa terasa. Kakve tamo vam posla, generacijski jaz. Eto, sad je taj interesantno, vidiš, je bio taj fantastičan film, tvoj kolega je odigrao, Marko Nikolić je odigrao u tom filmu Kordon, stvarno... To sam ja igrala jednu malu ulogu. Da, tu treba skinuti kapu, to je ulaz uopšte u tom filmu koji je, mislim, ostao neshvaćen. Nažalost. Ostao neshvaćen, hteli su da pokažu psihologiju jednog čoveka koja je na drugoj strani, jer cela ekipa je s ove strane, u stvari, radila je film. E, kako to izgledalo u tom kordonu? To je već malo zaboravljeno. Vi stojite ovako, policajac s druge strane, pošto i moj sin bio u kordonu i priča mi, sve vreme mi ovaj policajac govori i kaže, idi kući, idi kući. Kaže, sin moj, shvatio sam, kada mnogo godina kasnije, u stvari govorim, ako mi kažu udri, ja ću morati da ti udarim u prevodu. Ja nikada ni od jednog policajaca nisam doživjela nikakvu neprijatnost. Nikada. Uvek sam se smeškala i nekako tih bude, niti smo mi njih nešto zafrkavali. Ne, naravno, naravno. To je bila potpuno apsurdna situacija. Oni stoje tamo, mrznu se, mi stojimo tamo, mrznemo se. Ti vidiš simpatiju njihovim pogledom, mi nešto igramo
smemo se, glupiramo se. Stavljati im cvet u pušku. Cvet, pa dajmo, pa njima smo njima i hranu davali i piće, sve što mogu kad baš se ne vidi što mogu da uzmu. I ti vidiš u njihovim očima da su oni tu po službenoj dužnosti i pretpostavljaš da im je pakao. Ali službena dužnost kad kaže udri? Ne znam, meni taj muški deo naše ekipe otpora nikada nije dao da odem predaleko, tako da nikad nisam popila pendrek za razliku od naših drugara. Pa ne znam, mi smo svoju mržnju, nikad nismo mržnju i bes usmeravali na policajice, stvarno nismo. Nekako smo bili, čini mi se, dovoljno razumni da znamo odakle to ide. Mislim, možda u trenutku se neko razbesni pa kaže neko, ali to je bilo toliko pametnog sveta i toliko divnih mladih ljudi od kojih većina danas više nije ovde, nego su otišli negde u inostranstvo, koji su znali, iako smo mi bili mladi i naivni i puno toga nismo bili kadri da razumemo, suštinu smo odlično razumeli. I zato ja kažem, jeste sve iznevereno, su sva naša očekivanja i nadanja i živimo u zemlji, možda malo bolje od one tada, možda malo, ne znam, nisam sad baš sigurna da mislim ovo što govorim, ali ja sam i dalje i da mogu da vratim film, opet bih bila na toj strani i opet bih isto radila. Dobro, se vratimo malo pozorištu, pa ćemo još i novinarstvu i voditeljstvu. Rekla si šta ti pozorište sve znači. Kad dolaziš u pozorište? Samo kad su predstave ili... Ne, dolazim ovako da popijem kaficu. Sad mi je usput, sam se konačno preselila blizu pozorište, tako da mogu da svratim na kafu. Mi najviše volim da sedim u našem klubu. Dolazim kad mi god dune. Dobro, ili imali pravi prijateljstva među glumcima? Ja tvrdim da su... Iskrenih? Da, da. Možda i najiskrenijih. I najtananijih. Kažem, to je verovatno iz te... ogoljene iskrenosti koju mi gajimo jedni prema drugima. Ja imam naravno puno prijatelja, ali ni sa kim lakše ne iskomuniciram u garderobi dok se šminkamo i oblačimo neke najdublje istine i najtananije tajne. Onako, odokativno otprilike, samo razumemo se pogledima, znam da šta god kažem neću biti osuđena, neću biti odbačena i obrnuto i suprotno njih. Tako da mislim da su mi to zapravo najdublje. A spletke? Ima ih sigurno. Ja opet tvrdim u ovoj ekipi koju ja negujem u Narodnom pozorištu i ona neguje meni, mi negujemo jedni druge, možda ima da ja ne znam. Ali nekako sam sigurna da nema. Ne sad svih nas 60 članova, ali ja govorim o nas, recimo, 30-ak, koji se negde držimo. A se delite tamo mladi i stari? Ne, ne. Apsolutno ne. A kako su vas prihvatili kad ste došli? Ma divno, njima su očigledno trebali mladi glumci. Baš Marko Nikolić, baš Tasa Uzunović i čitava ta plejada bardova glumačkih u Narodnom pozorištu. Ovako su nas držali, mene konkretno. A i sve druge, nisu sad oni mene zbog nečega izdvajali. I dan danas sediš za šankom sa 10 godina mlađim glumcima sebe i sa... Ali smeš da sedneš nekome čije tu mesto, recimo Marku, da sedneš na njegovu? Pa smeš, ali kad dođe skloniš se. A posle predstave ne bi smelo. Pa kad dođe skloniš se. I on ima svoje mesto, onih pola sata posle predstave, ne sme nikoga ga dira, je li tako? Pa, ali nije ne sme, pa neće onda pucao ni na koga. Ali to se zove poštovanje. Ti njega poštoješ i zna se da je to njegovo mesto. Čak i ako ne znaš da je on tu i da je njegova predstava, kad dođe skloniš se, to je njegova stolica. Pa najnormalnija stvar na svetu. Niti to kome pada teško. Dobro. Prosto on čovjek tu voli, tako merač i slako. Boris Komnenić isto ima svoje mesto. Marko Nikolić svoje, svi imaju... Dobro, kaže mi, kako to počnu sad da gledaju mlade glumice? Gledaju samo glumci ili ovi sa strane? Kako to dođu? Dođu li prerano ti brakovi kod vas mladih ili... Pa, kod nas mladih! Mladih glumica? Pa, znaš šta? Opet ću te razočarati. Ili sam ja kreten, pa ne vidim nešto. Dobro. U pozorištu su ti odnosi stravično čisti. Ja ne kažem da meni nijedan moj stariji kolega nije rekao, uff, kako izgleda, ali on to odmah kaže. Dobro. I on ne ide dalje. Ako vidi da sam se zarumenila i da me to sad, ok, laska mi, ali ništa više od toga, on ne gazi dalje, što, boga mi, u drugim profesijama nije slučaj. Dobro. A koju ceniš više profesiju? Ovu prvu ili ove druge? Vi žene nekad volite kad se pređe granica? Pa nekad. I neke žene. Ja lično ne volim. Mislim, volim da ja držim. Mislim, naravno, svaka žena voli muškarca koji je
koji zna šta hoće i koji se bori za to što hoće. Ali kod mene, konkretno, ja sam valjda slabih živaca ili je dalje ostao. Jesi slabih živaca ili si brza, pa ono, znaš. Koliko te to košta, da, u stvari? Da, koliko te to košta uopšte i u poslu, u životu, što voliš da kažeš? Košta me mnogo, ali mnogo mi donosi. Mm-hmm. Mislim da to je iznivelisano. A šta više? Više te košta ili više donosi? Pa, dugo sam mislila da me više košta, a sad sam sigurna da mi donosi podjednako ako ne više. Sad je došlo ono vreme za naplatu. Mm-hmm. U jednom trenutku me koštalo silno i bolelo je jako. E, onda su se stvari okrenule. To je ono što kažu, sad ja neću znati ko je rekao strpljen spašen, ali verovatno je narodna. Dobro, pa ja da kažemo da je narodna. Što ono kažu, strpljen spašen. Sad je došlo vreme kada se sva ta jezičina koja je umela da dobije packu, isplatila. Kako se ponašaš kad se posvađaš i zakačiš nekim? Pa, znaš kako, ja reagujem odmah, tako da ranije, opet pričamo o tom nedostatku samopouzdanja, ja sam dugo gutala, trpela, nisam bila sigurna, jao, pa da li sam u pravu, jao, pa možda nije, pa možda ja ipak ne vidim dobro, pa možda nisam dobro procenila. I onda kad za to vreme me neko izgazio, polio benzinom, zapalio, dok ja ne ukapiram da me stvarno čini loše, e onda puknem, onda i plačem, ja od besa često plačem, izgovorim šta treba i šta ne treba i tu više nema povratka. Sada, u poslednjih par godina, radim drugačije. Sad, čim pomislim da nešto možda nije u redu, ja to kažem. Pa sad, nisam svadljiva, ali daj da raščistimo, da ne bi ja umišljala. Ali imaš rame za plakanje, ti jesi imala kroz život uvek? Jesam uvek. I vrlo sam ga koristila. Ko je to obično? Pa, bile su drugarice i njihovi roditelji. Mm-hmm. Ja sam puno umela da pričam sa roditeljima svojih drugarica. Dan danas ih mnogo volim i zovem ih i čujemo se. I mene su oni mnogo voli, zato što sam bila jedna od retkih koja imala živce da priča s njima. A sad mi je najviše muž. Mm-hmm. On me je puno ojačao, on mi je puno stvari naučio. Usvojila sam... Eto, čak si i ruku slomila zahvaljujući njemu. Pa dobro, omakne mi se ponekad da me nervira, pa ga mlatnem. Ali on me mnogo ojačao. Mm-hmm. Ima tu tačno neku... Ja da sam muško, bila bi on. Mm-hmm. Ili se moja muška strana perfektno poklopila sa njim. I njegova ženska s mojim. Lepo što kaže. Ali imala sam uvek rame za plakanje. Mislim da mnogo znači. Često čujem, baš kod mene u granici pričaju ljudi, jao, ja neću kad imam probleme nikoga da opterećem, neću nikoga da davim. Zašto? Pa čemu služimo jedni drugima? Nismo tu jedni drugima samo za tra-la-la, ajmo u kafanu. Pa dobro, ja sam teo, ja to baš i posljednji deo da pričam malo i o televiziji. Uh-huh. Dakle, već smo pričali o tome, radila su u informativnoj redakciji. Ajde malo još da kažemo kako to izgleda raditi sa 19 godina, 18 godina informativu prvo. Da. To nije lako. Nije lako, ali ja sam... Ja, pa dobro, meni je intervju. Ne umem da radim stvari polovično. Mm-hmm. Ja sam došla, videla neki konkurs za nova lica, 3000 ljudi je konkurisalo, onda je nas 22 ušlo u taj najuži krug gde smo učili... To je Tijanićevo vreme, tako? Jest. Gde smo učili zanat i onda je nas 10 ostalo. I onda sad, ti si već u informativi, ko te pita, misliš da sam ja tad znala veličinu toga? Nemaš vremena da misliš, samo ja sad ću pobuna u Zabeli, a Jelena. Demonstracija, Jelena, kao luda nastavna, na vrlo neka opasna mesta sam išla, ali... Bila sam uporna da istrajam u tome. Ja sećam kad su mi rekli, meni daju zadatak Vojislav Koštunica, ali ne znam da li je to u toj fazi 19 ili onaj sledeći posle akademije. U svakom slučaju, Vojislav Koštunica je doleteo od nekud, a Pink je objavio neku vez da je leteo nekim Titovim avionom sa stilskim namještajem i sad oni mene šalju da ja pitam... Da to proveriš, ili? Da pitam. Pritom, te konferencije na aerodromu su, nema pitanja, nego fino... Predsednik kaže šta ima i ode. Ili ono čuveno, ako me pitate, pa onda on ispriča, a vi ga to nema, niste pitali. Ma kakvi, nema. Da. Ma ko je? Novi manir, dobro. I ja se sećam. E sad, ja znam da mi uvaljuju najstrašniju kosku. Ja znam da ću ispasti kreten, da mogu... Ali nekako ja dobro razmišljam o tim situacijama, pukovnik ili pokojnik, to sam kasnije shvatila. I sećam se, završilo sve, meni oko... Imam osjećaj da svi čuju koliko lupa moje srce. I sad, on se već okreće, on je već okrenuo leđa. Da, to je kada Koštunica je izabran. I ja ovako, gospodine predsedniče! I sam ovako, osjećam sve one glave kako se okreću ka meni. Ja sam bordo bilo licu. I ja sam krenem, možete molim vas da protumačite na vez koju je objavila jedna beogradska televizija, da ste vi došli. I sad ja u stvari mimikom
njemu kažem, možeš to da protumačiš, tu glupost. Da, da. I on je video vajda neko mlado, shvatio i onda mi neko napakovao, vratio se. Ja čujete, šta kako ti rekao? Vratio, ne, ne sećam se, misliš da si ja nešto čula, ja sam posle montaže slušala šta je rekao. Od uzbuđenja i od stresa. Lepo odgovorio i otišao. I onda su takve situacije... Ne moram da znam šta je odgovorio, ja sad ne znam. Ma rekao da je to glupost, naravno. Znači nije bio ovaj, u avionu stilski opremljeno. E, ali vidiš, to bi sad svakog sa malo više mozga iskustva odbio da radi. A neko sa malo manje ne bi uspeo. A ja sam nekako uspevala takve stvari da... Sa tim glasićem. Da, onako ne! Usitnila. Mislila sam, zemlja, ili me sad proguta, ili mi, Bože, pomozi da ovo uradim, pa kako mi bude. Ovo što si radila na televiziji emisiju Granica, jedno od najgledanijih na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, šta ti donese televizija? Tako, te vrste emisije. Mnogo donese televizija, mnogo. Prvo donese to da te vidi, sazna za tebe i zavoli ili ne zavoli. Je bez obzira što si pre toga skoro 10 godina u pozorištu. Da. Šta je mogo za mene znao? U pozorište ide nekoliko procenata beogradskog stanovništva i ajde ako dođu u Beograd, ali ako se poklopi da nađu karte. A televizija mi dala mnogo što, evo i na teritoriji na kojoj ova televizija emituje i na nacionalnom nivou. Prvo, popularnost, ali ne sad popularnost zato što je meni stalo da me prepoznaju na ulici da mi neko traži autogram. Nego zato što imaš mogućnost da radiš nešto, pošto ja u svemu nalazim misiju i ne mogu da nijednu temu za emisiju da izaberem ukoliko u njoj ne vidim neku misiju i neku poruku i neki cilj koji sam eto sebi dala za pravo da ga sledim. Možeš da dopreš do mnogo većeg broja ljudi. Što je prosto divan osjećaj. I onda kada vidiš da imaš povratne informacije, da su ljudi to razumeli, sad ja pričam tebi. Kada mi priđe žena na ulici i kaže hvala vam. Hvala vam. Toliko je bila lepa emisija, toliko sam posle dugo razmišljala, o tome i došla do nekih zaključaka. Ili priđe u istom danu druga žena i kaže, ja puno sam razmišljala o onoj temi, stvarno bi u pravu onaj gost kada je rekao, ti vidiš da ljudi stvarno razmišljaju, pažljivo prate i da si to što si hteo, a ja mislim da je od nemrdanja, da je bolje i razmrdati baru nego ostaviti je da miruje. Nemam sad pretenzije i svesna sam da ne možeš sad ti da zakopaš ne znam koliko dugo. Možda jednog dana bude mi to uspjela, možda sam u nekoj temi i uspjela, ali... Zatalasala se ona... Malo ti pa će neko drugi pa malo se pokrene. Pa da, ne, da vam posao ne mislim. Sad ja ću da promenim svet, ali ako malo krenu da se pokreću stvari, ja sam onda zaista presrećna i prezadovoljna. I to mi je dala televizija. Dobro, došao je veliki broj ljudi, je bio tamo poznati kod tebe. Kako to izgleda susreti sa njima, kako se oni ponašaju, glume li zvezde, neko glumi, naravno neko ne glumi, pa neko kaže, ne... Kad doće da te odbiju, kako nastupaju i tako? Da. Moram reći, iskreno, da je puno gostiju u mojoj emisiji bilo na spisku onih ljudi u kojima ja nisam mislila ništa naročito. Ranije. E, pa to me te zna. Međutim... Naprimjer, evo, da bar... Joj, ne smem, stid me, neću. Zašto? Pa neću, zato što... Ne bih nikoga da uvredim. Žao mi da kažem. Zašto te uvreda ako je neko svojim nastupom učinio da ti promeniš potpuno mišljenje o njemu? Pa, mnogi, sve narodne pevačice. Sve narodne, čitave. Ajde, pa ja... Lupam, Zorica Brunclek. Da. Ali sad sam nju nepravedno izdvojila. Ona ni... Bilo je i drugi primjer, ali i mnogo manje. Da sam mislila super, a u stvari, kad se došli kod mene u emisiju, njih neću navoditi. Ali... Narodni pevači, prvenstveno je stradar, to nije bio, ja nisam bila deo tog sveta. I to je u velikoj me, eto, na primjer, ja od Porašice, sad mi dolazi Zorica Brunclek. Međutim, žena potpuno spontana, potpuno prirodna, bez ikakve neke uobraženosti, uštogljenosti, odgovara na svako moje pitanje. Evo ja sad da kažem da neću, ona nije rekla ni zašto da neće da odgovori. Ona i plejada, pa čak i Karleuša, na primjer, znam da za Karleušu, da sam mislila, Bože, šta li će sada bude, došla ispred mene žena, čak onako pomalo uplašena, pomalo nervozna, kao ja pred snimanje, šta će sada bude, pa šta, u dogovoru ja vidim jednu stvarnu osobu, koja nije ni nalik onoj predstavi koju pravi o sebi ili javnost pravi o njoj, verovatno kombinacija jednog i drugog.
milion takvih primjera ima i to mi je bila velika škola. Da više nikada nikome ne prilazim sa predrasudama. To mi je granica, meni lično. Dok ne porazgovaraš ti sa njim. Dok ne porazgovaram ja sa njim, dok ne vidim ko sedi ispred. A ko su, s kojih su profesije najbolji gosti, obično? Pa baš sa estrade. Oni vole da pričaju, oni se ne stide ničega. Oni laju, kažu sve što je dobro da ti možeš da najaviš, da podigneš gledanost. Političari uglavnom pakuju, štogljavaju stvari. Sad sam teo da dođem do njih, teo sam da te pitam, dobro. Da, oni pak... Ali novinari su super. Da, oni mi jedni drugima... Da, zato što znamo šta je dobro i znamo šta treba i znamo da se raspričamo i iskusni smo pred kamerama, možda i najiskusniji u priči pred kamerama. A ste neki političari iznenadio prijatno? Pa iznenadio me Palma. Palma je došao iz Jagodine mrtav bolestan, po temperaturom, jer je obećao da će doći. Vrlo me prijatno iznenadio. Dragan Marković Palma. Da, Dragan Marković Palma. Iznenadio me Slavica Đukić Dejanović. Da. Pristojnošću, toplinom i iskrenošću koju se nisam ni nadala. U istoj emisiji se gostavali. Bili smo zajedno, da. Kad je pričao kako je sina tukla po guzi. Po guzi. Veliku, to je pričali smo o porodici, da. Da, kad smo pričali o svoje deci, o porodicama. Jesi pravila ovaj emisiju posvećenu gej paradi, paradi ponosi? Da, ne direktno posvećenu paradi, ali posvećenu tabuima. E pa to me interesuje. Ovaj. Da. Taj odnos, kako to izgleda kad su škakljive teme? Eto, uzeo sam taj primjer, ali uopšte mislim, ti si imao dosta škakljivih tema. Da. Dakle, pričati o stresu je isto teška emisija. Kako ne? Da. Pa onda dovedeš ljude koji su preživili, koji su u tome i oni drugi. E, interesuje me taj drugi deo. Dakle, kad si imala priču o ljudima neprihvaćenim. Da, neprihvaćenim društvu. Pa, ja sam odbio. Da, pa ja sam, ta emisija je imala prilično šokantan sklop. Gostio bio Predrag Azdejković, urednik gej portala. Bila je Ljuba, što je bila na farmi, pa je bivši muž s čerkom, dečko, napravo... Pa ne znaš koji s kim bio, dobro. Ne, bila je Soraja i bio je novinar Sale Ivanović. Tako da je to bila onako prilično jedna šokantna ekipa i bilo dobro što je tako, jer su oni bili vrlo spremni i otvoreni i radi da pričaju, a ja sam pak bila spremna da pitam ono što nisam mislila da ću ikada imati petlje. Tako da je ta emisija ispala super. Nemam ja problem s tim, volim da razbijam tabu. Ja prva volim da pređem granice i mislim da dok sve god se krećemo u nekim okvirima i niko plaši se svako da makar nogicu onako izbaci pa da vidi šta će biti, da li nešto tamo ujeda ili duo vetar, da onda je to dosadno i niko ne napreduje. To prosto ne treba tako da se radi. Dobro. Kako vidiš sebe za, recimo, 5 godina, 10 godina? Da li će biti s kućetom, kao što si došla sad? Za 5 godina vidim sebe u parku sa kućetom. U manježu. U manježu. Da. Sa mojim Vukom, koji je dovoljno veliki da može mi pomogne sa jednim kolicima, a ja za ruku vodam još nešto drugo. Sa jedno troje deci, na primjer. Dobro. Ne znam tačno koji pol, ali ne bi bilo loše da budu obe devojčice. Dobro. Tu je negdje i Milan, doći će s posla, vratit će po nas. Dobro. Radim i dalje, naravno, u Narodnom pozorištu. I radim sigurno na televiziji. E sad, da li ovo isto, poznavajući sebe, koja ne miluje... Ne možeš da izdržiš u istom, jel' tako? Ali nešto još bolje. Dobro. A sad, kako se slažeš sa Vukom? Prvo, koliko on ima godina? Vuk ima 8 godina. Dobro. A kako se slažeš sa njim? Odlično se slažemo. A kako pokušavaš da ga naučiš da ne radi sve ono što si ti radila, pa imaš ovaj... imaš isečene noge, ne bi smjela se ošišaš do glave da se ne bi vidjeli ožiljice od kamenja, ali tako? Ja imam sreće, bar za sada, pošto kažu, obično svi kriminalci su bili daleko bila mirna deca. Moj Vuk je anđeo. To je toliko dobro dete, to samo može da te počasti ovaj dozgod. Dobro, poslušno, vaspitano, ok, bila sam i ja stroga i konsekventna i istrajna u onome što sam govorila da može ili ne može. Tako da nemam nikakav problem sa njim. Dobro, jesi se postidala nekad zbog nečega što si radila na televiziji? Jes. Ali nisu bile neke strašne stvari. Pa jesam, nekad, naročito s početka dok me ljudi nisu prihvatili, ja malo, vidiš i sad, ne umem baš da sedim mirno sve vreme u stolici, malo se mlati, malo se klati. Pa se dere se ovaj od odgova, izreži, ali umirice. Derem se i smejem se i mlatim tim rukama.
Toga sam se stidila u početku, a posle sam, malo sam se demvola koliko sam mogla. Mislim, zbog nekoga, zbog odnosa tvoga prema nekome, da ti je bilo posle krivo da si prešla možda granicu, evo i ti. Ne. Ne, bilo mi je krivo možda zbog nekih pitanja koje sam postavljala, toga sam se... Ali ne prema nekome lično, nego, pošto ja imam da postavim ono opšta pitanja koje se tiču teme, a onda izaberem nasumično, da, ili postavim ga svima. To skoro uvek imam, ali vremenom sam naučila, imam odličnog montažera koji ima odličan sluh, pošto ja njemu kažem, jao, izbriši, ovo sam pretjerala, kaže, nisi pretjerala, podružno. Onda ja iz početka kažem, ma kakvi izbriši? Onda u srednjoj fazi mu kažem, dobro, ajde, ostavi, ali kod kuće strepim, pa neću da gledam, pa neću da slušam, kad mislim da sam malo previše prešla granicu. Međutim, ispostavilo se do toga čega se ja stidim je baš dobro. I sada, tačno znam kada je nešto o čemu sama sa sobom se raspravljam, jao, više ne govorim na glas, da to u stvari treba da ostavi. Dobro, onda ćemo da ostavimo sve što smo razgovarali. Da ostavim. Eto, hvala ti. Hvala tebi puno. Zagule, nisi reč više, nadam se da si pričala nešto što do sad nisi pričala. Jesam. Onda smo ispunili ono što bi emisija trebala da ima, ali tako? Apsolutno. Pošto gledalac je bila Jelena Hecl, Vesković, moram da kažem ima drugo, mada nije želao životu da ima 5-6 prezimena. Nadam se sledeći put neko isto ovako interesantan gost i lep, nadam se. Doviđenja, prijatno.